Nas kao Piroćance naravno interesuje vaš generalni utisak o bolnici. Vi obilazite Srbiju, veoma često ste na polju. Gde smo mi u ovom trenutku po organizaciji, po opremi, po kadrovima i tako dalje? Niste slučajno ovde? Pa nisam slučajno ovde. Mogu da slobodno kažem da sam operisao na svim urološkim odeljenjima u Srbiji. A naravno i bio sam gost i na mnogim odeljenjima i u inostranstvu. Ja uvek svuda pričam, i ranije i sada, da je Pirotska bolnica jedna od najlepših i najorganizovanijih bolnica u Srbiji. Prema tome, eto, mislim da sam dovoljno jasno rekao, a ovo posle 3-4 godine kako nisam bio tu, ja sam prijatno iznenađen, znači, opremom u operacionim salama koja ranije nije bila, tako da je to stvarno vrhunska oprema, evo koju sam ja danas video ovde u Pirotu.